E sad ovako, ja sam vama nešto na početku rekao, brat bratu, jedno 300 pitanja je stiglo, šta budemo mogli da odgovorimo, odgovorit ćemo, ali to su neverovatna pitanja od haosa u Kongrapu do svega ovog što se dešava u Kraljevu, u Smederevu, do neverovatnih stvari s kojima se svaki građanin suočava u sudu, u lokalnoj samoupravi, do ne znam čega. Za sve to je u ovom momentu očigledno sve oči suprte jednog čoveka koji je s nama ovde u studiju, gospodin Aleksandar Vučić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim gledacima. Kada ovoliko problema ima, kako vi uopšte možete da radite, jer nema sredine u Srbiji da nema neki ovakav problem, a vidimo da to samo eskalira iz dana u dan. Pa nemoguće da rešite sve te probleme, ali sve čime možete se baviti i sve što možete da uradite, to pokušate da uradite. I za razliku od nekih koji su bežali od teških tema, trudio sam se da uvek idem u susret teškim temama i problemima, jer mi nismo izabrani da bismo bili lepi, dobri, sa visokim rejtingom, ali smo izabrani da bismo nešto uradili i da bismo nešto popravili. Ako možemo, ako ne možemo, ljudi će to da prosuđuju i doneće onda drugačiju odluku. Ali imamo situaciju, recimo, u Smederevu, da uđu građani u opštinu i tamo sede i čekaju vas da dođete, izvinite, ali valjda postoji resorni ministar, postoji još neko ko radi u ovoj državi, što baš uvek je prema vama, i u Priboj ste išli, i u Kraljevo. Valjda je tako svima najlakše. Ja nemam problem sa tim da odem i u Smederevo i u svako drugo mesto, ali nije nikakav način što ćete da zauzimate lokalnu samoupravu. Nije lokalna samouprava kriva za stanje u Želvozu, niti je za to kriva ova vlada, i to znaju svi radnici, to zna i rukovodstvo. Svesni koliko će još takvih štrajkova da bude? Pa biće ih još mnogo, zato što kod nas u Srbiji ne postoji ili je na veoma niskom nivou razvoja preduzetnički duh i ljudi ne razmišljaju da li i koliko mogu sami da naprave neki posao ili biznis, nego šta je to što država može da da. Ali za to smo sami krivi. Tako smo vaspitavali. Što se kaže, otvorno država to ne može da da. I da se kaže, izvinite ljudi, završili smo s direktivnom ekonomijom, prelazimo na nešto drugo i jednostavno shvatite da to tako kako je bilo sad više ne može. Pa to smo davno rekli, ali to u svesti prosto kod svih nas još nije sasvim prošlo. I koliko ćemo trpimo, recimo, neko je nezadovoljno sedne na prugu, blokira prugu, dok li je to tako? Morate da razumete ljudi i da razgovarate sa ljudima. Nisu to ljudi uradili iz obesti, ali naravno to ne sme da bude dozvoljeno. Ne sme da bude dozvoljeno zato što neki drugi ljudi koji su bolesni i koji imaju preku potrebu da idu i do Crne Gore i na neko drugo mesto, moraju da koriste tu prugu. Dakle, svakome je dozvoljeno da protestuje, svakome je dozvoljeno da traži svoje prava i to je potpuno u redu, ali time ne sme da se ugrožavaju prava drugih. Jeste, ali evo imamo situaciju i evo s tim nekako bi završio ovaj deo pitanja. Evo u Smederu, ljudi traže zdravstvenu knjižicu. I sad iz ovo i vas da bi se rešavao se taj problem, mislim što je strašno. Ljudi nemaju ni zdravstveno osiguranje, ali da li moguće da i to mora da rešava? Pa nemaju, zato što niko nije uplaćivao osiguranje, niko to nije rešavao godinama i uvek je bilo država će to da reši potezom pera, posebno ako dođe izborne kampanje. To naravno nije lako, niti je to jednostavno, niti je to moguće. Videli ste izjavu Lazara Krstića, ali da li uvek nešto možete da pomognete? Pa možete. Pomogli smo i oko Užica i ušli u to da rešavamo konačno problem. I rešit ćemo problem. Ja mislim da već do ponedeljka će gotovo sve biti završeno. I sad ja sam pitao i ministre u vladi na poslednjoj sednici vlade ili pretposlednje, nećete mi zameriti, pitao sam ih, a da li je trebalo da prođe 10 dana da vas pozovem sve pa da se neki od vas sete da postoji problem u Užicu i da ljudi 10 dana nemaju vodu. I to kada kažem, naravno krivica za stanje u Užicu čak nije ni na sadašnjoj lokalnoj samoupravi, ni na ovoj vladi, za to su kriva najmanje 3 faktora. Jedan je divlja gradnja, drugi je izgradnja hidrocentrale koja je menjala temperaturu vode u velikoj blizini od brane i akumulacionog jezera. I treća stvar je uništavanje ribe dinamitom, koje su jele ili uništavale, to je te alge koje su otrovne. Tako da, za sve je ljudski faktor kriv. Ne vlast, nego svi mi. A na kraju ćete vi biti krivi.
Pa i to je u redu, mora neko da bude kriv, ali ćemo mi pre nego što budemo krivi, mi ćemo taj problem ipak da rešimo. Lepo je što se s tim suočavate, gospodine Vučiću, ali teško ćete, ja bar ono, evo i kad ovako razgovaramo s ljudima, ovde je nekako ušlo u glave ljudi da ne vole baš mnogo da se nešto menja. I evo, vi imate sad situaciju, najavili ste Beograd na vodi, izvanredna stvar, kamo lepe sreće sto stvari, ali stalno čitamo po štampi, te Arapiće, zidati robne kuće, uzimaće nam pare, mi nećemo, pravit će svoje bordele, hareme i tako dalje, to svaki dan čitamo po štampi i to naravno u narodu u glavi uđe da to ne valja ništa. Kako se to objasni? U njihovoj zemlji su bordeli zabranjeni. Ne mogu, prosto me sramota da o tome govorim. Na to pisalo ni novinama da će biti harem. Ne znam koje su to novine, da vam iskreno kažem. Izgleda nemam dovoljno vremena da sve i pročitam, a mislio sam da uspevam. A što se tiče izgradnje, mi imamo najveći pad u real estate-u i građevinskoj industriji. Ukoliko bi do ovoga došlo, to bi bio znak najvećeg rasta i građevinarstva, ali celokupne srpske privrede, i to bi značilo konačan izlazak iz krize cele naše zemlje. To da u ovoj zemlji postoje ljudi koji će svemu da nađu manu. I kad smo uhapsili ubice Slavka Ćuruvije, ne samo na osnovu jednog svedočenja, da ne ulazim dalje u tu priču. Videli ste koliko njih se našlo da se javi da to nije dobro, da je to loše, a gde si ti, Vučiću, bio 99. Nije važno gde su oni bili 12 godina. Ne interesuje ih da to sebe pitaju. A gde si ti bio? Nisam pitao njih, niti bilo šta drugo. Za sebe sam spreman da odgovaram. Politički već snosi odgovornost za sve drugo, ali na kraju opet na ovaj ili onaj način u naše vreme i to rešeno. Sad ide ni podještavanje, sad nije to dovoljno, treba inspirator da se nađe. Sad ide... Dobro. Pa pošto vidim da svi sve znaju u ovoj zemlji i da svi dobro razumeju, najbolje bi bilo da oni vode i tužilaštva i sudove i da sve rade umesto državnih organa, ali to se neće dogoditi. Zato što u ovoj zemlji postoji veliki broj ljudi koji zna šta je država, koji poštuje državu, koji voli državu i koji žele red. A takav haos i nered koji oni pokušavaju da uspostavljaju u zemlji prosto nije moguće tolerisati. Kad govorite o Beogradu na vodi, to jeste neka vrsta mog sna, ali mnoge smo snove pretvorili u javu. I večeras u Beograd stiže Alabar i sutra će oni izvršiti prezentaciju za mene i tim koji vodim. Dakle, izvršit će prezentaciju svega što su zamislili u onome što smo mi nazivali Savski amfiteatar ili kako god hoćete, tih kilometar i 600 obale, ukupno oko 100 hektara zemljišta. Dakle, ja mislim da oni će tu da grade i apartmane, i hotele, i shopping molove, i parkove, i operu, i ne znam nija šta sve. Dakle, ako bismo mi to uspeli da završimo, a ja kažem da ću sve od sebe da uspemo, jer volim da lestvice postavljamo visoko, a ne nisko, potpuno sam siguran da će to značiti u dobrom delu, pre svega izlazak iz krize naše građevinske industrije, a sa ovakvim rastom koji imamo u automobilskoj industriji i da nam poljoprivreda ne padne, odnosno da imamo isti rast kao i ove godine, uveren sam da to znači sigurni izlazak iz krize naše zemlje. Možda sam skroman, ali iskreno da budem, dovoljno bi bilo samo ono dole da očistite i da rešite imovinske odnose koji su dole. Pa niko to nije želeo da uđe godinama. Najlakše je tako. Sedim i napišem poruku na Twitteru ili na Facebooku ili se javim telefonom kod vas u emisiju i kažem, to ne može niko, to su bajke, to je bal na vodi. Vidjet ćete da može. Promenit ćemo i mjesto železničke stanice i mjesto autobuskih stanica. Promenit ćemo sve više. Neće ulaziti tako veliki autobusi u centar grada da prave haos i gužvu. Napravit ćemo železničku stanicu u Prokopu, napravit ćemo ranžirnu stanicu u Zemunu. Za to nam je potrebno oko 70 miliona evra dodatnog novca mimo kuvajtskog kredita. Dakle, istovremeno ćemo da počnemo ovde da gradimo i da na vodi imamo najlepši deo grada, a ne najružniji deo grada. Pogledajte kako nam izgleda onaj deo oko Bare Venecije, pogledajte kako nam izgledaju ona romska naselja ispod Gazele, pogledajte kako nam mnoge druge stvari izgledaju. Pa ja vam sad kažem, mi ćemo to sve uspeti da sklonimo. Sve mi otpore to sad već, računajte. A nije otpore, to je svaki dan i... Neko voli prugu, emotivna veza, pa kaže, žao ćemo biti da ne... Ja želim vašim gledalcima koji su zaista pokazali, rekao bih, veliku privrženost našoj državi, privrženost našoj zemlji,
ponekad pogledam reprizu, nećete se naljutiti, nemam vremena da gledam. Razumljivo. Radnim danom ponekad pogledam deo reprize ili za vikend kada to emitujete. Dakle, oni čini mi se da odlično razumeju i odlično osjećaju stvari. I oni su primetili, svi su ljudi primetili da tamo negde iza nove godine, drugi, treći, pa sve do danas, postoji pokušaj da se u zemlji stvori neka vrsta haosa koji je pod kontrolom različitih grupa, delom tajkunskih, delom političkih, delom kriminalnih, i svi oni imaju samo jedan interes, a to je da u Srbiji ne bude reda, da u Srbiji se zaustave bilo kakve promene i da se vrati sve u onu žabokrečinu koja je postojala do pre godinu i po dana. I polako možete da vidite kako se oni, ali sigurno, ujedinjuju svi. I juče sam čitao intervju jednoga veoma zanimljivog koji ima luku u Beogradu, koji kaže da bi on učestvovao u tom projektu, da morate njega da pitate, da mora tender da bude. Radi se o gospodinu Beku, čitao sam intervju u Nedeljniku koji je dao 8 strana. Ako sve to tako kaže gospodin Beku, onda u redu. Ali mislim, odakle sad tako ideja čoveku? Gospodin Beko je uvek poštovao tendere i sve drugo. Da. Ovo, jeste zaista ozbiljni ili... Ja sam uvek veoma ozbiljan. Ja poštujem sve što kaže gospodin Beko, sve što kaže gospodin Đurić, sve što kaže gospodin Mišković. Sve njih veoma poštujem, ali malo više od njih poštujem državu, zakone ove zemlje, a nemamo problem. Gospodin Beko, ako može da investira sa 3 milijarde, a plašim se da nema ni hiljaditi deo toga, dobrodošao je, daćemo mu bez tendera. Evo, to vas pitam zato što ti ljudi su u svim novinama, znači ne postoji da ne daju intervju po 8 strana. Ne znam, mi se iskreno pitam, kakva ste vi vlast? Vi na RTS-u, evo, sinoć gledam gospođu Mihajlović koja je potpuno bila u defanzivi od novinarki, ne od gospodina Đilasa, mislim. O čemu se radi ovde? Pa takva vam je to diktatura, i sad ću po prvi put da kažem vašim gledalcima da recimo na Radio Televiziji Srbije, ovo je jedina vlast koja nije, kako se to kaže, kako to oni vole da kažu, ubacila ni jednog jedinog svog čoveka, ni jednog novinara, ni jednog urednika, ni jednog direktora produkcije ili ne znam če, ni jednog jedinog čoveka. A onda možete da vidite da Demokratska stranka ima svoje ne samo članove, već ključne medijske proteže koji rade od RTS-a do mnogih drugih medija. Ali ja ne mislim da su mediji ti koji mogu da govore lepo o nečijoj politici ili koji nekome mogu da pomognu na političkoj sceni. Pa danas imate u državnim novinama. U državnim novinama imate... To sam teo posebno pitam za Novosti i Politiku. Ja stvarno nekada ne shvatam, mislim, ako su to, što kažete, neki način državne novine, pa oni... To je, ajde, najgrđe opoziciona novina, mislim, da se ne lažemo. O čemu se radi to? Pa ne mogu da govorim na takav način, ali ono što mogu, to je da ima čudnih stvari. Ja želim da verujem u slučajnosti, želim da verujem da je moguće da niste namerno podržali jednog od kandidata za predsednika Demokratske stranke ili ne znam šta, a sve to u državnim medijima, ali... Nisam više siguran da vam iskreno kažem, jer moć i moć novca i očigledno neke druge vrste moći koje postoje iz nekih prošlih vremena su vrlo velike, vrlo snažne, ali neće im to doneti ni pobedu ni uspeh. Iskreno, tu je kritika sa moje strane. Mislim, ako su to državne novine, ako su to na neki način državni mediji, plaća se iz budžeta, dobri telo. Ja za sve sam... Zato što je naša želja bila svih ljudi koji su u vladi, da to ne budu nikakvi stranački ljudi, da to budu ljudi koji imaju nekakvo ime u javnosti, i ja mislim da je to dobro rešenje. Ali, kako da vam kažem, znate, kad gledate neke naše emisije, informativni program od 2. i 3. januara, u kojem sam samo razmišljao da ne znam koliko je strašno i šta se sve dešava u Srbiji, onda vidite da to baš i nije tako istina, onda stanete pa kažete o čemu se radi. Ali ne mislim da je to najveći problem Srbije. Neka oni pišu šta god hoće i neka govore šta god hoće, neka rade šta god hoće, a ajte mi da vidimo šta je ono naše što mi treba da radimo, i ne mislim da će tu biti preveliki problem, niti će onima koji su zemlju uništili, i to je temeljno, uništili pomoći
da se vrate u ono vreme u kojem bi opet mogli da rade ono isto što su i do skora. Često govorite o toj promeni svesti kod naroda, međutim, eto, počeli smo o tome da pričamo, čini mi se da to teško će ovde doći na dnevni red. Šta bi naš narod najpre morao da promeni? Pa mi moramo da promenimo svoj odnos prema poslu. Ja to mogu da govorim, neću da govorim prema mnogo vrednih ljudi. Ima mnogo vrednih ljudi koji rade danonoćno da bi preživjeli. Ali ima nas mnogo, ja to govorim pre svega o javnom sektoru, ne o privatnom sektoru, koji je sektor koji izdržava sve nas. Što je dalje toliko glomazno? Pa zato što hoćete vi da mi objasnite način kako sa 760.000 da smanjite taj broj, a da ne budete linčovani. Objasnite mi kako da to izvedete, a da vam se, nije pitanje protesta, nije pitanje poverenja ljudi. Objasnite mi, a pre svemu tome mislim da je najveći problem taj što deo ljudi se ne zalaže na poslu, što se ne trudi, što ne radi. Jer u petak u 4 popodne nikoga nećete naći u vladi. Ne pričamo o suboti kad sam sam ili o nedelji kad sam sam. Pričamo o petku posle podne. Pa nema kontrole, to je radno vreme. Ali ovde se postavlja jedno drugo pitanje. A da li su vlado svi službenici sve svoje predmete očistili? Da li su uradili sve što je trebalo? A jesu li ministri to uradili? Zanima ih. A jesu li ministri to uradili? Ili su jedva dočekali da odu negde na službeni put, ili da odu da odmaraju, ili da ne znam šta već rade? Što ste birali takve ministre? Što oni takvi sede u vladi? Što je li ima prolazno to vreme? Ne valjaš? Ja mislim da nekoliko ministara radi veoma vredno. Nekoliko ministara radi veoma vredno. Bar 6 ili 7 ministara radi veoma vredno. A šta ćemo svojim ostalima? Ja moram da vam kažem da nikada ne možete da znate kolika je nečija posvećenost, a nisam inače kod nas naučio na ogromnu posvećenost ljudi. Pa takav problem imamo i u stranci i na mnogim drugim mestima. I nije to pitanje vezano za Srpsku naprednu stranku ili za ovu vladu. To je pitanje za sve nas. Mi sve političke stranke, izvinite samo da ovu rečenicu okončam, dakle, mi sve političke stranke da sastavimo. Mi ne možemo da nađemo 20 ljudi koji će da rade danonoćno. A sad vam to kažem, dakle, to nije pitanje političkih stranaka. Uvek je, naravno... Pa kako se promenite mentalitet? Pa menja se tako što ćete i svojim primjerom, ali i određenim sankcijama prema nekima da to uspete i da to učinite. Ja sam tu malo pristupno sada Turka, znate, pa mora nekad oštrija, ali nekako ne vidim tu oštrinu. Kada će to da bude da dođe? Pa kad nekog oderete po džepu, što bi naš narod lepo rekao, i kaznite ga, da vidite kako sledeći put će da si disciplinu i da radi. Prihvatit ću taj savjet. A što se tiče tih promjena i svesti, ja sam ispričao nekoliko puta i to stalno ponavljam, da vidite da nije prirodno bogatstvo i da ne pada sve sa neba, da vidite koliko zavisi od nečijih znanja, od nečijih rada, od nečijih truda. Naime, otac šejka Muhameda bin Zajed je 73. kad su osnovani Emirati, otišao u zvaničnom posetu Libiji. Sačekao ga je veliki Muammer Gaddafi, u to vreme šef najrazvijenije arapske države, i ne računajući Kuvajt koji je bio mali i još neke zemlje, dakle. I sačekali su ga, a Emirati su bili potpuno nerazvijeni, pustinja, ništa više. I Bin Zajed je, kada je napuštao Libiju, poljubio arapsko tle, arapsku zemlju i zamolio Boga da za 40 godina njegova zemlja izgleda kako je Libija izgledala 73. Pogledajte kako danas izgleda Abu Dhabi i Dubaji, pogledajte kako danas izgleda Libija. Pitanje je da bi izgledala, da nije imala ovo što imala. Samo da ljudi znaju, Libija i danas ima i više i kvalitetniju naftu nego što ima Abu Dhabi. Jer uglavnom ima Abu Dhabi naftu, dakle. I više i kvalitetniju naftu. Ali je to snaga rukovodstva. Ljudi biraju svoje rukovodstvo. Neko rukovodstvo može da povuče zemlju napred, neko može da je povuče nazad. I snaga onih koji vode zemlju i koji će moći da se postavi i da pokažu svojim primjerom da mogu da rade više i da mogu da rade drugačije, jeste takva. I ja sam ovim primjerom samo želeo ljudima da ukažem da ako lestvice ne postavljate visoko i ako ne radimo mnogo više, da nećemo moći da postignemo ni bolje ni veće rezultate. Evo, često navodite primjer Singapura, čini mi se izvanredno. Kada ćemo mi to ovde da primenimo?
Nije zaista lako, pa daleko smo mi od njih. Daleko smo makar mi od da njih. Počnemo tako da radimo, da niko ne sme da zakasni na posao, da ne možeš da izlaziš sa posla kad hoćeš u nekom preduzeću i da nemaš nikakve sankcije zbog toga. Ili takve, ako već ih ima toliko prekobrojno, makar da sede na tom poslu i da rade nešto. Pa mi smo, Lazar Krstić je smenio čoveka, poveo disciplinski postupak iz Trezora koji je otišao valjda na Futošku pijacu i napunio kupusom automobil uprave za Trezor Ministarstva finansija. Dva dana je vođena hajka protiv Lazara i protiv svih nas. Čovjek me pitao, ja sam mu rekao, naravno, čini što misliš. Poveo disciplinski postupak protiv čoveka, kako je to uradio, svi su skočili na njega, a njega ste našli zbog kupusa, imali ste 10 puta gore. Jedan čovjek napisao, ne daj Bože da nešto treba da uradiš, pošto šta god da uradiš, nikada neće da bude dobro. A to problem je da u poreskoj upravi izvrši neku reformu. Ali ja mislim, ne, nije, upravo to i rade. Ali ja mislim da većina ljudi, postoji deo ljudi, imamo jedan mali deo ljudi koji ništa drugo ne radi osim što mrze. Nažalost, imamo takvih i političkih stranaka, čiji je program bukvalno mržnja prema Srpskoj naprednoj stranci i pre svega prema mene lično i ništa više. Ja ništa drugo ne čujem. Ja im ime ne izgovaram. Ja nikada ni u jednu emisiju nisam došao da kažem nešto protiv njih. Ja govorim o planovima, o rezultatima, o planovima, o onome što ćemo da uradimo. I pokušavam da na takav način razgovaram sa našim građanima. Plašim se da veoma sam zabrinut zbog stanja svesti, ali sam siguran da ćemo napraviti mnogo, mnogo dobrih stvari. Ja vam nisam slučajno rekao, videli ste kako su oko stanja zaposlenosti i nezaposlenosti prvo govorili, pa stručnjaci kažu, onda stručnjaci, vidite, članovi Demokratske stranke, svi stručnjaci od Miladina Kovačevića pa nadalje kažu, pa čekajte, to je ista metodologija koju 20 godina primenjujemo i koju nam vi priznajete. Pa u Skupštini Srbije Balša Božović meni govorio, pa jedino što priznajemo je Republički zavod za statistiku, sad više ne valja ni Republički zavod za statistiku, više ništa ne valja kad im rezultati ne odgovaraju. U svakom slučaju, mi ćemo imati dobrih rezultata, bit će teških dana, ali ja mislim da ljudi vide da mi, i ja ne želim da mi se posao pretvori u to da odem i da primam stranke do 3-4 popodne i da odem kući i završio sam radni dan. Hoću da radimo na velikim projektima, hoću da uradimo velike stvari, jer stanje u našoj zemlji mogu da promene samo velike stvari, samo krupni koraci napred i uveren sam da će to svakako i da se vidi. Verujete, najveće da promenite, da se nekako promeni svest ljudi ovde, a to će biti najteže da uradite. To je prosto Sizifov posao ovde. Potpuno ste u pravu. A sad kad smo već kod tih planova, uvek ide vezano za Ujedine Arapske Emirate, pa kad će da dođu, pa zašto ih nema da kupe ove kombinate? Ajde kažemo ljudima pravo istinu, zašto Arapi ne žele, da, odnosno Ujedine Arapske Emirati ne žele da investiraju sad više u našu poljoprivredu, što se tiče kupovine kombinata? Žele, ali Al Dahra će da čeka, zato što su nedeljama i mesecima vodili najtežu kampanju protiv njih. Pa kako ima ovom njihovom iz Indije Ješić ili tako nekako? Da. Pa taj čovjek im je govorio gde ti je zub, gde ti je... Dakle, najniže uvrede moguće, toliko primitivne da nisu za ulicu. Da nisu za ulicu. I misle će ljudi u takvi... Pa kažu, pa to bi bio lopovluk i pljačka. Pa čekajte, pa oni neće da ulaze u to što vi kažete da su lopovluk i pljačka. Oni su mislili da za sebe naprave dobar posao, pa da nama učine. Vi kažete lopovluk i pljačka. Pa ako je lopovluk i pljačka, što da ulaze u to? Pa su Šariću prodali, nije bio lopovluk i pljačka. Ne, to je bio dobro organizovan posao, valjda od kojeg smo mi imali veliku korist i svi su nam ti kombinati propali. Svi su nam ti kombinati propali, sve su nam mašine uništene sa te zemlje, imamo 5 puta manje prinosa nego što bismo imali u ovom slučaju, ali ovo bi bilo povluk, ovo ne bi bilo povluk. I to je Srbija. To je Srbija zato što neko neće da ima 5 puta veće prinose, jer on može da zaradi 300 evra po hektaru ukoliko ima čiste zarade, ukoliko ne dođu Arapi, a to što bi država sama zaradila 1500 evra po tom hektaru, pa šta ga to vrijedi? Ne može, znate, to je Srbija, zbog toga to je Srbija, tajkuni i dalje vladaju poljoprivredi, normalan seljak, odnosno poljoprivrednik, ne može da ima nikakav prinos i nigde ništa da proda, zato što ga tajkuni ubiju sa cenom i pljačkaju. Ja nešto mogu da uradim, a sve ne mogu. Ovo mi priča kao hrastu i uvijek se vraćam na taj hrast. Pa cijela Srbija mi je povde na ovoj televiziji koju veoma poštujem i volim. Ste mi na vrat skočili i za vrat skočili
oko hrasta, ne damo hrast, hajde sad idite, platite 1,5 milijuna evra na godišnjem nivou da se taj hrast održi, a i sa tih 1,5 milijuna evra nećemo moći u životu da ga održimo. Pošto ste sve to znali, ja sam to znao i upozoravao sam sve, ali su svi jedva dočekali priliku da se ujedine protiv Vučića i da kažu, e, ne damo ti hrast, meni ne date hrast, nema problema. Niste tu pokazali valjda svoju slabost? Pa ja mislim da je... Neki način. Što niste odlučni bili, šta nema hrast, pa molim lepo, uredite. Nisam želeo. Želeo sam da pokažem ljudima kako izgleda kad politički inat uruši sve naše interese. Kad samo zato što sam ja rekao da ne treba da preprojektujemo bilo šta, jer će nas skupo koštati. E sad pogledajte koliki vam je claim od Azerbejdžanaca zbog toga i pogledajte koliko bi nas koštalo održavanje. To računajte najmanje 1,5 do 2 miliona na godišnjem nivou. Politički... Ali evra, ne dinara. Pa politički inat, pogledajte u poljoprivredi, ne može, mislim, poljoprivrednici nam propadoše zbog toga na neki način, jer tajkuni diktiraju cenu, da je država potpuno uništena što se tiče poljoprivrede. Da, i kad god biste rekli da to promenite, onda bi vam rekli nemojte to da radite. A ko to vam kaže da nemojte? Pa zato što... Znate kako se licitira zemlje u Vojvodini, na primjer? Da li ste svesni kako to neko radi? Znam i kako uzimaju i zemlju oko Odžaka i Kule i hrvatske kompanije. Znam kako odlazi zemlja i znam kako smo ju usitnili i znam kako ne možemo da napravimo snažnu poljoprivredu upravo zato. Što ako biste rekli treba negde da ukrupnimo posede, svi bi vam ponovo skočili za vrat i rekli ih, evo ih prave kolhoze, a ako vi mislite da možete da napravite bilo šta produktivno na jednom hektaru, pa na drugom hektaru, pa na trećem hektaru je grašak, a na četvrtom je pasulja, na petom je pšenica, a na šestom kukuruz, ja moram vam kažem da je to nemoguće. Gdje je tu onda odlučnost države? Kaže, ovako će biti, ovako mora. I kraj priče. Pa bilo bi to u redu... Jel država ili tajkuni? Ko je jači onda ovde? Ja mislim da je država jača i da od države nema niko jači, ali država ne može da sprovodi određene mere protivno volji svoga naroda. Ja sam vam pomenuo taj slučaj koji je paradigma, nije važan na kraju krajeva, ali sam bio potpuno sam kad je bio u pitanju taj hrast. Kao ova zgrada generalštaba. Da hoćete da dovedete, da napravite, da neko uloži 1,000,000 evra, da nešto napravi, da nešto sagradi, da to bude najlepši deo Beograda. Skočit će vam 1000 njih koji će da kažu, aha, ti to hoćeš da skloniš da se ne bi videlo šta nam je NATO uništio. Možete da im kažete, napravit ćemo veliki spomenik protiv NATO agresije, baš na tom mestu, da se to vidi šta su sve uradili. A ne, spomenik nije dovoljno, ne može da bude veliki kolika je zgrada. Kad im kažete, hoćemo da ostane to tu, oni će da vam kažu, e, pogledajte kako mi ruglo držimo u centru grada. Onda će se pronađu i stručnjaci za Sutjesku i Neretvu koji će da vam kažu da to podsjeća na ne znam kakva arhitektonska zdanja i tako dalje, i tome nema kraja. Dakle, vi možete da uradite mnogo toga, možete da uradite stvari sa kojima se ne slažu većina ljudi, ali ne možete da uradite stvari sa kojima se niko ne slaže. E, dobro, gospodine Vučiću, ali ćete to nekako morati da primenite, inače nema leka za ovu zemlju. Znači, morat ćete da im kažete dosta, ovako će sada da ide država i kraj priče, ili da se svi pomirimo sa našom surovom sudbinom, da ovde ne može ništa se promeni i da je to prosto nemoguće ništa. Ja mislim da može da se promeni, da može da se menja. Do pre neki mesec u Srbiji su se ponosili činjenicom da ne plaćaju porez. Danas u Srbiji više niko se ne hvali time da ne plaća porez. A dakle, oni liste onoliki poreskih dužnika? A znate zašto neki od tajkuna govore i o užasnoj privrednoj situaciji, tako da koja zaista jeste takva? Ja da vam kažem zašto. Zato što su uzimali kredite i kredite svih prethodnih godina, zaduživali se i razarali naše banke, uništavali naše banke. Pogledajte koliko smo mi intervenisali do sada za 3 banke. Od Agrobanke, Razvojne banke Vojvodine i Privredne banke Beograd. Mi smo državnim novcem intervenisali da bi ljudi bili obeštećeni i da ne bi propali štedni ulozi. Dakle, državnim novcem intervenisali. Pa ko je uništio te banke? Naravno, njihovo rukovodstvo. Ali i tajkuni koji su držali te direktore, predsednike izvršnih odbora, poslovodnih odbora, držali ih tu po političkim linijama jer su držali po političare. Oni su im davali kredite ogromne, bez ikakvih garancija, bez ikakvog obezbeđenja. Kolaterale su im bile bezmalo lične karte, lične menice, besmislene. I onda oni uzmu po 20-30 miliona, naravno da to ne mogu da vrate nikada, i onda im je država kriva što, kako kažu, privreda propada ili ne znam šta propada. I zato što država sad kaže, izvinite, nećemo više da pacamo pare u bunar.
ne možemo više da hranimo bunare. Da imate privatne avione koji vam ne služe za posao, koji ne zapošljavaju radnike, a da pri tome koristite državni novac da biste te avione i jahte imali. Imali smo sjaset pitanja zakon o poreklu imovine. Kad će to da se donese? Bilo je obećeno, pa... A jeste, ali... Kako vam kažem, pitali su me, ja sam rekao se nadam da ćemo doneti to do kraja godine. Nismo ga doneli, mora da se donese, ali ja ne mislim da je to ključni zakon. Ima više drugih zakona koji su nam važni. Ni za kog od nas nije tajna kako su se mnogi ljudi obogatili. Tamo gde postoji biće krivičnog dela, oni odgovaraju ili će da odgovaraju. Mislim da će biti još nekih iznenađenja narednih dana. Ali i tu uopšte ne popuštam i ne želim da popuštam. I ne želim da slušam šta misli bilo ko, sem slova zakona. Ne interesuje me ni šta misle ni meni najbliži, ni vama najbliži, ni ljudi, niti bilo ko. Tu ima zakon, tačka. Ne postoji ništa više iza toga. Znači, onaj koji je prekršio zakon može da bude u SNS-u, u DS-u, u Zvezdi, Partizanu, na nebu, na zemlji, gde god hoće, taj će da odgovara. I... Pa, ljudima dosta smeta što su ti zakoni bili takvi da su urađeni da bi neko pravio neki svoj posao, kriminalan otprilike. Pa nije tako, takva je bila društvena slika. Pa... Nisu oni to baš radili u skladu sa zakonom, već je bilo normalno. Oni su mislili, pa baš je lepo da nam daju 10 miliona evra za neko preduzeće koje potpuno je jasno nikada za narednih 50 godina neće moći da napravi 10 miliona evra. Kako vam kažem, to je bila svakodnevica, ali mislim i čini mi se da polako te stvari uspevamo da menjamo i dolazak velikih i stranih investitora i ovi veliki projekti, to će sasvim sigurno početi da menjaju i mislim da Srbija nije na lošem putu, ali moramo da radimo više i moramo da radimo bolje i moramo da radimo jače. I mi imamo dobar deo ljudi, primetit ćete jednu stvar i ja sam zato tim ljudima užasno zahvalan. Oni ljudi koji su najvredniji, a koji teško žive, vidjet ćete, oni i ne kukaju. Oni gledaju šta je to, kako oni mogu da doprinesu i pomognu svoje državi. Ja sam dobio dva pisma od dvoje penzionera, od jedne starije gospođe i gospodina, kad smo donosili one mere i kad je trebalo kresati javni sektor. Ja sam tad rekao, niko neće da dira u penzije. Rekao sam to i Krstiću i svima drugima, o svemu možemo da razgovaramo u penzije. Penzije niko ne sme da dira, one mogu samo se povećavaju i ne mogu da se smanjuju. Ali bili su toliko dobri ti ljudi, oni su mi poslali pismo. U pismu je pisalo, mi bismo želeli, oduzmite nam oko 1000, meni 1000 dinara, meni 1500 dinara, hoću da država nešto dobije i od naših penzija, ne samo od plata u javnom sektoru i tako dalje. A ti ljudi žive užasno teško, užasno loše penzije, su im 29.000 je jedna bila, a druga 27.000. Oni su pokazali, naravno da je to nemoguće, naravno da to nismo uradili, ali sam htio da kažem da postoji kod dobrog dela ljudi, kod najvećeg broja ljudi, jedna izvanredna svest o državi. Upravo zbog takvih ljudi, da li smete da kalkulišete i da kažete nema ovde odlučnosti države, ne može možda da se obračuna s nečim, izvinite, ali... Ja nemam kalkulacije nikakve, kao što znate. Ja imam samo i ono što mogu da kažem ljudima, mogu da idem i protiv većine, ali ne mogu da idem protiv svih. Ja mislim da to postoji kao velika razlika. A kad krene taj hajkački koncept u kojem je sve loše i sve je grozno, meni je norveški ambasador pre neki dan rekao na večeri, kaže, znate, u vašoj zemlji su svi užasno kritični i šta god je dobro da uradite, svi su kritični. Mi ćemo za dva dana da otvorimo pregovore sa Evropskom unijom. Pa to su neki sanjali, to bi nekima bile teme od po mesec dana, ne bi skidali to sa ekrana. Evo, pre neki dan je bila na akcija 500 i nešto narkodilera skoro uhapšeno u dve akcije, međutim, bilo je komentara, vi ne smete da uđete u Veliki Trnovac. Ne smete ovo, ne smete ono, što niste dirali onog ili ovog, mislim. A kad uđete u Veliki Trnovac, onda će vam kažu narušavate mir sa Albancima. Smejemo i ulazimo u Veliki Trnovac. Ti koji kažu, pitajte njih da li su otišli u Veliki Trnovac. Ali odakle ta želja da uvek je sve nešto negativno? A mi smemo i ulazimo. Lično sam ulazio i u Končulj, i u Dobrosin, i u Lučane. U sva ta mesta koje su poznate kao mesta gde je ova PBM imala svoje uporišta. Lično sam išao tamo. I sa vojskom, i sa žandarmerijom, i sa policijom. Tek toliko za one koji uvek kažu kako ne smemo negde da uđemo. A ne smemo da uđemo i ovaj Daytona, Milan Obradović, Aleksandar Obradović, oprostite, koji je uhapšen
kilogram najčistije kokaina. Dakle, kilogram najčistije kokaina, desna ruka gospodina Bojovića, pa verovatno i on nije dovoljno veliki, ali ima tu neki problema. Postoje tu ljudi u policiji koji javljaju pojedinim narkodilerima kada kreće akcija, pa to što su radili više neće da rade zato što će uskoro da budu uhapšeni. Inače, često ljudi imaju primedbe, posebno na ovo ponašanje policije, recimo te žandarmerije, to vamo pucaju ljude, rade kao obezbeđenje nekim kriminalcima, što nam da se uredi taj sistem? Hoće. Hoće i preduzimamo mere po tom pitanju. I očekujem da i komandant žandarmerije uskoro preduzme važne mere po tom pitanju. Naveli ste ovu priču oko kafića Panda. Ali nisam naveo ovo. Da, ovo danas u dnevnim novinama izašlo. Ja to nisam rekao. Ja se zaista izvinjam, ali ovo ako je tačno... Ja to nisam rekao. Rekao sam da ima sumnjivih stvari. Rekao sam da ima čudnih stvari u samom sprovođenju istrage. A ko je šta naređivao, ja o tome zaista ne znam ništa i nemam nikakvu dokumentaciju koja bi ovakve navode potkrepila. Ovo je zaista strašno što je izašlo na nasoj strane. Bilo bi jezivo za našu zemlju ako je ovo zaista tačno. Iako je tačno, iz svoje kože ne možemo pobegnemo, ali ja nemam takve podatke, takve informacije. Imamo nekog na vezi, evo da uključim malo i gledalce. Dobar dan, poštovanje, ako je neko. Dobar dan. Izvolite. Veliki pozdrav za vas i za gospodina Aleksandra Vučića. Pošto znam da ste obojica iz vanrednih pravnici, želeo bih samo da postavim jedno pitanje što se tiče dela korupcije. Kao što znamo, dela korupcije po definiciji su konvergentna dela, znači imamo konvergentna i divergentna dela. Za ova dela neophodno je učešće državnih organa. I koliko će se još godina trpeti onaj sistem koji je stvaran? Od zadnje 24 godine SPS je na vlasti punih 19 godina. I neprestanu pletu mreže korupcije, mreže licemerstva, i pitan se će li Aleksandar Vučić uopšte uspeti da se ispetlja iz te mreže. Pošto vidimo danas Dačića, Koferče, Mišu Bananu, vidimo veze ovoga malog Ružića sa kriminalcima, vidimo što... Evo ovako, ja bih vas zaista zamolio da ne idemo baš sad, hvala na pitanju, ali ovo čuli ste ako želite da odgovorite i na prvi, na drugo pitanje. Tačno je. Klasična dela korupcije ne postoje bez onih koji su organima u državne vlasti, bilo da je reč o lokalnoj samoupravi, bilo da je reč o organima u zdravstvu, bilo da je reč o organima u školstvu ili republičkim, pokrajinskim i gradskim organima. Mi smo pokrenuli postupke protiv trojice ministara. Po prvi put u srpskoj istoriji Milošević je ono dvojicu svojih ministara, ako se ne varam, Velju Mihajlovića i Ignjatovića uhapsio, ali ih uhapsio bukvalno sa parama. Ljudi pare zakopavali ispod krošnje i bilo je suviše očigledno da bi moglo da se izbjegne. Ovo je naravno mnogo ozbiljniji kriminal, mnogo ozbiljniji oblik korupcije, gde su i mnogo više novca uzeli, ali su to radili na neuporedivo sofisticiraniji način. Da li ćete uvek uspeti sve da istražite, da dođete do najboljih rezultata? Nemoguće. Ako je država, ako je neko iz državnih organa tu umešan, nemoguće je da onda taj neki ne odgovara, odgovaraju ovamo neki koji su izvršavali, mislim. Pa evo, ja sam rekao pre 2 ili 3 meseca oko Sartide, postojalo je po tužilaštvu dovoljno osnova sumnje, dakle, i dokaza za sprovođenje postupka protiv gospodina Kolesara iz državnih organa, u tom trenutku nije postojalo dovoljno za gospodina Vlahovića. Da li će ili ne, to ćemo videti u danima koji dolaze, dakle. Jer tu smo tražili pravnu pomoć od nekih drugih zemalja. Mislim da su neki papiri sad stigli iz Holandije, pa ćemo to videti kako izgleda. Čisto da se dalje vodi u... Naravno, naravno. Kako to izgleda. Dakle, što se tiče Socijalističke partije Srbije, ja ne bih to po strankama govorio je, i sada mi želim ovom prilikom da kažem da postoje mnogi ljudi koji se pozivaju na Tomislava Nikolića i mene, lažno se pozivaju. Neki koji su me videli 3 puta u životu, neki koji su me videli 300 puta u životu, koji nešto traže, a tobože smo nas dvojice sa tim upoznati. Odmah hoću svim građanima koji nas gledaju kažem da je reč o lažovima, zato što mi ništa ne tražimo, ništa nam nije potrebno, nikakav novac, nikakva pomoć. Nikakva pomoć za stranku, kako to neretko kažu. Ali mali broj ljudi to inače radi, da znate. Pa zato je moje da ponekada dođem na televiziju i da to kažem. Inače, sad je to da gledao sam da ih izbace napolje iz kancelarije. Da ih izbace napolje i da pošalju kojim bude tražio bilo šta. Neka pozovu moj kabinet,
mogu da jave i kod vas, pošto naši ljudi prate i ovu emisiju, dakle, neka daju ime i prezime i vidjet ćete da će ti biti priveden istog sekunda. Dakle, što se tiče partija, ja mislim da su neke druge partije mnogo veće zlo od Socijalističke partije Srbije i to je sve što ću o partijama reći. Što se tiče gospodina Ružića... Znači, kažete da je SPS na neki način... Nisam želeo to da kažem. Ja to mogu da kažem i za partiju kojom ja vodim, da nisam u potpunosti zadovoljen, ali ja mislim da je to razlika između ljudi, da je to razlika između ozbiljnih i odgovornih ljudi i ljudi koji zabijaju glavu u pesak. Mogu se vam nešto pitam vezano za resor koje vode Socijalistička partija Srbije, izuzimajući gospodina Dačića, ali ove ostale resore. Znači, recite mi jedan jedini rezultat koji je ostvaren u njihovim resorima. Zdravstvo, prosveta, šta imaju. Jedan jedini rezultat da smo čuli za ove godine i po dana da je ostvaren u tim resorima. Pa ja nisam stručnjak da vam iskreno kažem za zdravstvo i ne mogu o tome da sudim, a mislim da bi u prosveti moglo i moralo da bude mnogo bolje. Što se tiče gospodina Ružića, ja nisam želeo da odgovaram na poruku koju je meni uputio i ono što je okačio na svom Facebook profilu. Mislio sam da je to nepristojno i ne želim da ulazim u takvu vrstu neargumentovane rasprave prepune ličnih uvreda, ali zaista mislim sve što sam rekao na onoj konferenciji za novinare. Hoćemo biti dalje ministar? Niti mogu da znam. Moje je bilo da kažem ono što sam imao. Mislim da sam bio potpuno u pravu. Mislim da ne možete da sedite na dve stolice, kako bi rekao naš narod, da s jedne strane podržavate sve tajkune i uvijek ste na njihovoj strani, a sa druge strane hoćete da imate podršku vlade Srbije za posao koji obavljate. Nije moguće. A mi u ovoj zemlji imamo, ja sam govorio, pa tog dana, pa samo da navedem političare i novinare, urednike, koji su išli na poklonjenje samo Miškoviću, da ne pričamo o svima ostalima. A pričaju mi priče, svakog dana slušam priče o diktaturi, o ugrožavanju nezavisnosti, ne znam čega. Pa tu listu da isteknete, pa da pokažete ljudima, pa da ljudi vide... Može da ta vlada funkcioniše, ako je to sve tako? Imate čoveka koji na direktan način podržava nekog tamo koji je u zatvoru, ovi neće da ga smene... Ali tu samo jedna stvar, nemam ništa protiv, ima pravo onda bude ubeđen da on nije kriv, ali sa tim ne ideš u javnost. Imaš pravo da budeš ubeđen da nije kriv, ali onda nam vrati veterinarski zavod u stanju kakav si zatekao. Nećemo da ti tražimo pare koje si zaradio među vremenom. Nećemo da tražimo novac koji si stekao korišćenjem veterinarskog zavoda. Ništa od toga nećemo da tražimo. Samo nam vrati veterinarski zavod u stanju kakav je bio, sa istim dugovima u kojima je bio. To je nemoguće. A nemoguće? A što mi onda govorite? Pa ja znam da je nemoguće, naravno da je nemoguće, zašto je veterinarski zavod umeđu vremenu uništen, kao najbolja, najprofitabilnija firma u ovoj zemlji. I sad vas ja pitam, izvinite, pa kako je onda neko nevin? Objasnite mi tu matematiku, kao Boga vas molim. Pa dobro, ali u jednim dnevnim novinama izašlo, između osnovu, što nisu tamo i Čeda Jovanović i Cvetković. A to su izašlo u Blicu, a u istim tim novinama, da ne daj Bože, ili ako je kršio zakon, to će se desiti, bude priveden Mirko Cvetković ili Čedomir Jovanović, oni će napisati hajka, progon i linč političkih neistomišljenika. Je li tako, gospodin Đukanović? Pretpostavljam da bi tako išlo. Mislim, ja ne pretpostavljam. Do sada je iskustvo tako. Ja ne pretpostavljam, ja znam. Kažite mi ime i jednog čoveka u ovoj zemlji, evo ovdje ima desetak ljudi u studiju. Kažite mi ime, možete bilo ko od vas da mi dobaci. Ime jednog čoveka mi recite za kojeg su rekli da je pravično i da je dobro i da je pošteno što je uhapšen zato što su zaista krali i pljačkali nešto što je bila imovina ovog naroda i ove zemlje. Kažite mi za jednu hapšenje, za jedan postupak da su naši politički protivnici rekli da dobro je da je to urađeno. Pa oni nisu to rekli ni za ćuruvije ni ubice. Pa u kakvoj zemlji živimo? Nego hoće da nacrtaju svima za to je kriv tamo neki Vučić, očistite livadu, stavite ga tu i neka pucaju sa svih strana. Metaforično mislim. Ste možda saznali koji je motiv gospođe Prpe za ovakve izjave? Ma nisam, niti me interesuje. Stvarno me ne interesuje, veoma je poštujem i ne zanima me. Mi imamo svoj posao i radimo ga veoma ozbiljno i veoma profesionalno. Tužilac Radisavljević je tužilac inače kojeg je izabrala Demokratska stranka. Pa svi ovi tužilac koji je izabrala Demokratska stranka. Sve ih je izabrala, sve ih je izabrala i postavila Demokratska stranka. A sad i ti tužioci više nisu dobri i profesionalni.
A oni se po prvi put hvale da imaju materijale i da mogu nešto da rade. Ali još mi niste odgovorili, sećate li se i jednog postupka, i jednog hapšenja, i jedne optužnice za koju je bilo ko u javnosti rekao da je to u redu? Ja još nisam vidio. Od Laleta Sekulića kada je krenulo pa nadalje ne. Svi su rekli da su protivpravno, svi su nevini. U ovoj zemlji u stvari niko nikada ništa nije ni učinio loše. Nije ni postojala Agrobanka. Nije postojala Agrobanka, nije postojala ni Razvojna banka Vojvodine, nije postojala u ovoj zemlji ništa. A sad ja želim da vas pitam, pošto ljudi to često ovde postavljaju... Znate, oni su Vericu Barać, koja je bila jedna dobra i poštena žena. Ne kažem da je bila u svemu upravo, jer niko od nas nije u svemu upravo, ali svakako bila dobra i poštena žena. Oni su nju proglasili ludom, potpuno ludom. U svim krugovima su... Meni su dolazili i govorili mi da je luda žena. Ti isti koji danas govore najstrašnije stvari, pri tome ja ne mislim se poredim sa njom, ona je mnogo, kako bih rekao, i na moralnom i političkom i svakom drugom pijedestalu značajno iznad mene. Dakle, pogledam šta danas govore, kakve oni reči danas koriste i izgovaraju. Sad ste vi... Tačno znam šta misle, ja sam malo gore od toga. Pa i bilo je, između osoba, ima u pojedinim novinama, istaknu vam i to čak. Ali ono što mora da spitam... To je inače običaj u diktaturi. To je ovaj pravosuđe. Zaista ljudi su kivni, niti sudovi rade... A ljudi su s pravom kivni. Imate parnice koje traju po 30 godina. Ajde što parnice traju 30 godina. Što imamo krivicu koja nam traje po 20 godina. Onda se pitate, a kakva je društvena opasnost tog dela? A šta postižete kaznom? Kakva je tu mera, bilo specijalne, bilo generalne prevencije? Naravno su u pravu. A sve je to konstatacija kada će da se promeni? Pa onog trenutka kad je Selaković rekao da će da se promeni, skočili su mu... Kako ima onome što je dobio 10% na Voždovcu, vodio mi listu? Todorić. Todorić, da. Dakle, on je rekao, e sad ti Selakoviću se mešaš u rad suda, zato što je Selaković rekao, hoću da imamo efikasno sudstvo, hoću da im ne traju postupci po 10 godina i po 20 godina. Ne mešajući se ni u jedan spor, ne mešajući se ni u jedan postupak. Mora da ga pohvalim za ovo što je uveo da se iz budžeta suda fino finansira to produžavanje i odlaganje ročišta i svaka čast, pa kad ih udarite po džepu. Neka razmišljaju da li će da produžavaju i da li će da odlažu. To je vrlo lepa mera, ali nekako mi se čini da nismo bili spremni za ovu tužilačku istragu. Zato je za nas, nismo bili spremni, ali je bolje da smo u nju ušli jer nikad ne bismo bili spremni. Nikada, Vlado, ne bismo bili spremni. I zato se za nas poglavlje 23 i 24 važno da bismo u roku od narednih 4 ili 5 godina imali uređen pravosudni sistem. Zato što tu više neće moći malo u fioku da stavimo, pa malo da se dogovaramo sa jednim, malo sa drugim i tako dalje. To su promjene koje su za nas neophodne i ja sam uveren da ljudi imaju poverenje i da ljudi znaju da ćemo to uspjeti da izgledamo. Ja doključim još nekog. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, gospodine Đukanoviću, veliki pozdrav i duboko poštovanje za vas, a pre svega za vašeg gosta, gospodina Aleksandra Vučića. Izvolite. Ja sam Rade Stoković iz Kongrapa. Gospodine Vučiću, ja bih vas skrušeno zamolio za samo jedan kratak odgovor. Nekoliko puta smo vam, dakle, radnici Kongrapa uputili dopise, dakle, vapaja za pomoć kod privatizacije Kongrapa, gde je prema najnovim otkrićima ili zaključcima opljačkano oko 250 miliona evra tokom pljačkaške privatizacije, a ja sam zajedno sa radnicima Kongrapa bez plate 138 meseci. Gospodine Vučiću, da li ima bilo kakvog načina i izgleda da se otvori revizija privatizacije Kongrapa, da je 5 ljudi umrlo od gladi čekajući da neko reši ovaj problem, a zna se da je Kongrap opljačkan u vrhu. Hvala vam, evo, hvala da bismo imali više vremena, znamo i gospodin Stoković je često ovako javlja, čuli ste. Slušao sam ja to i ovde kod vas u emisiji, razgovarao sa tim ljudima i nisam siguran da u samom postupku privatizacije postoji biće krivičnog dela, ali se sad ispituje ono što se dešavalo posle samog postupku privatizacije i kako razorena i uništena imovina uzeta. Kao i mnogi drugi, ali gde god budemo ustanovili postojanje biće krivičnog dela, odgovorni će biti privedeni. Evo, normalno recimo, ako se prošetete nekada Knez Mihajlovom Terazijom, ali ovo je već, ako se izračunao 138 meseci, znači to je 11,5 godina. Da. Te dok sam vas pitam, kad idete Knez Mihajlovom ili Terazijima, onolike zgrade, a prazne potpuno. To sve je bile nekada naše firme, preduzeća, to je neko uzor zbog lokacije, sad je to zvori prazno, onako, da li vama to... Nama su i bioskop uzimali zbog lokacije, a ne zbog bioskopa, nama je sve uzimano.
samo zbog toga što je neko trebalo brzo da se obogati. A nama su najmoćnije firme uzimane zbog lokacije. A ljudi obiraju, dakle, evo, postarat ću se da dođe u javnost kako su uzimani krediti iz ovih državnih banaka. Pa kada to vidite, uhvatite se za glavu i kažete dobro je da smo živi. To je poklanjanje para. Vi vidite da neki od ovih koji nam danas sole pamet i koji znaju šta je sve u državi loše i nešto bi valjda rešili, vidite da su uzeli po 30, 35, 40, 45 miliona evra. Da ništa od toga nisu vratili i da nikada nisu planirali da to vrate. I da nemaju od čega to da vrate. I naravno da im ne valja vlast. Naravno da im ne valja neko ko pokušava da kaže nećemo više da dajemo 45 miliona. Dobro, ali ako atmosfera takva kakva jeste da stalno vas neko optužuje da kad nešto uradite vi imate negativan tekst. Kako god okrenete imate negativan tekst. Ovaka disharmonija u vladi, mora da priznam, zaista to delo nekada i grotesno. Da li je znao da su izbori rešeni? A ja vidite, moram da vam kažem da meni ne deluje ništa groteskno. Naprotiv, meni deluje da vlada radi ozbiljnije nego svaka prethodna. Jer neću da se povlačim pred opštim stavom. Svi su političari isti, svi su loši i nigde ništa ne valja. Znate, postoji mnogo razlika u odnosu na svaku prethodnu vladu. Prethodna vlada se nije sastala ukupno 20 puta. 457 telefonskih sednica su imali. I hoću da građani to znaju. Toliko nisu poštovali ljude u Srbiji. Da im je svaka sednica, gotovo svaka, bila telefonska. To znači da niko od ministara nikakav materijal nije pročitao. Našli su ga u kolima, na moru, na planini, nisu morali ni da ga nađu. Njegov šef kabineta je rekao, ma on je za, jer se ne pita za to šta drugi ministri predlažu. Mi nismo imali ni jednu telefonsku sednicu, znate, imali smo teških dana kada smo i Dačić i ja bili u Briselu i na nekim drugim mestima, pa smo držali sednice vlade i uvek razgovarali... Da, ja volim sednice u 7:30 ujutru, da se neki malo ranije probude. Dakle, suština je u tome. Neću da prihvatim tezu, zato što nemam novca kao Đilas, da plaća medije, nemam novca koliko imaju neki drugi, da drže čak i državne medije, pod neuporedivo većom kontrolom nego što je ikada iko iz vlasti imao, čak i danas, i zbog toga nekome da se izvinjavam. Ne pada mi na pamet. Svoj posao mnogi od nas, ne kažem svi, mnogi od nas, rade veoma vredno i veoma posvećeno. Ako se to narodu ne dopada i ako postoji i postavlja se pitanje legitimiteta i neki drugi imaju bolje, dobijte narodno poverenje, preuzmite vlast, uradite to što hoćete. Hoće li da bude to provera legitimiteta, pošto su to izbori? Ako je pitanje da li će biti izbor ili ne, lično nisam doneo odluku, u naredna 2 ili 3 dana intenzivno ću razmišljati, razgovarati sa svim saradnicima i prijateljima, iako znam šta svi oni misle, voleo bih da su manje izlazili u javnost, da više razgovarali u našim krugovima, više se bavili problemima iz svojih sektora i svog domena, kao što ja i danas nisam došao da govorim o izborima, nego sam došao da govorim o problemima i nekim našim planovima. Dakle, iako bude izbora, bit će kratka kampanja, da brzo to završimo, da idemo u posao. Ako ne bude izbora, nastavit ćemo da radimo. Ajde da budemo onako šta je izvesnije. Ja nisam neko ko bi da se kocka sa tim, ima mnogo argumenta za, ima mnogo argumenta protiv. Kad smo kod vaše stranke, 25. januara bi, odnosno u Srpskoj naprednoj stranci, trebalo da se odigraju, aj kažemo, stranački izbori, na neki način, stranačka skupština. Predsjedništvo vaše stranke zaista do ovako delovalo pomalo neverovatno. Imali ste ljude koji su na kraju psovali majku, ovaj jedan je u novinama svašta iznosio najavljivo neke konferencije za štampu. Sad stvarno se postavlja pitanje, hoćete li voditi računa ko sad ulazi u predsjedništvo i kakvi ljudi će sada biti izabrani? Ja mislim da smo mi pokazali pre svega jednu vrstu ozbiljnosti, demokratske odgovornosti, da dopustite svakome da kaže šta misli, čak i kada psuje, da pokažete javnosti zašto, kako i na koji način se to odigrava. Ne zaboravite da se to sve dešava pred nastavak suđenja Miškoviću. I ja nisam jedan od ljudi koji se bavi teorijama zavere, ali vi znate da odlično znam finansijske tokove u ovoj zemlji, da znam gde je kom uredniku kupio džip
ili onaj CRV, kako se zove. Znam koji je zastupnik toga, znam kada su ih dobili, znam ko je trošio 80.000 evra sa poslovnih kartica. I ne biste verovali, ti koji nam, neki koji nam sole pamet oko toga, trošili su novac sa poslovnih kartica, su trošili novac na donji veša i dalje nam drže moralne pridike. I šta da radite? Pa čekajte, ali imate neku proveru kada neko da ulazi u najviši stranački organ i uopšte, koji je kriterijum da neko uđe? Imate stranačke izbore, gospodine Đukanoviću, kao što znate, i ljudi u stranci su ti koji biraju. Da li ćete uvek biti zadovoljni onim što je izabrano, da li ćete da pogrešite, pa pogrešit ćete. Ja sam li jednom pogrešio? Pa nisam, pogrešio sam 100 puta. I pogrešit ću još 100 puta. I ne stidim se da to kažem. Bezgrešni ljudi su loši ljudi, jer takvi ne postoje. Onaj koji radi i onaj koji se bori greši svaki dan. Ali o tome je govorio Theodore Roosevelt, jer su mu stalno prebacivali. Jednom je onako poluiznerviran dao najbolju moguću izjavu, ja je znam na engleskom napamet, ali nije laka za prevod na srpski. Ali onda on je rekao, nisu kritičari ti čija se reč važi, čija reč odlučuje. Nisu oni koji za sve što uradim kažu da su oni mogli bolje. Ili kažu da je pola trebalo tako, a pola je trebalo drugačije. Već onaj koji je u areni i onaj koji se bori svaki dan. Evo, ja sam kriv za Cvijana, ja sam kriv za nekog drugog, za nekog trećeg. Ali taj koji se bori, da li ima neke pouzdane saradnike? Da li ću pogrešiti u budućnosti? Pa sigurno da hoću. Sigurno da hoću. Nemoguće je da vi ne pogrešite ili da sve bude baš onako kako biste želeli i da prođe u najbolje moguće. Ste pogrešili za Sašu Radulovića, recimo, nije što se tiče na mestu ministra? Pa ja, mislim da bi bilo nefer da bilo šta kažem. Ja mislim da on ima dobrih ideja, ali mi moramo da razgovaramo sa sindikatima i radnicima, jer mi ne možemo donosimo... Pa često ako samostalno izađe i iznese nešto, onda se ljudi hvataju za glavu, evo recimo ovo za zdravstveno osiguranje. To mi je, Lazar mi je poslao te poruke, ali pravo da vam kažem, oprostit ćete mi, nisam imao dovoljno vremena da se tim bavim u poslednjih 48 sati. Smo kod stranačkih izbora, iskreno da budemo ovde se često ljudi, koliko to strujemo po opštinskim odborima, šta ko radi, jer evo da i to pitamo. Velika stranka uvek ima mnogo struja, uvek ima mnogo interesa. Uvek su interesi u pitanju. Ali na sreću uvek je više dobrih ljudi koji razmišljaju o svojoj zemlji, o svom gradu, ako hoćete i o svojoj stranci, na odgovoran i ozbiljan način od onih drugih. Ali to nikada nećete moći da izbjegnete. Kad imate 350.000 članova, pa ne možete ljudi u 3.500 ljudi da se svi slažu, a kamoli u 350.000. Ne mislim da je to loše. Osim što je loše, što nemamo najbolje ljude u mnogim mestima. U nekim mestima imamo zaista odlične ljude, a u nekim mestima ti ljudi nisu opravdali poverenje koje su dobili. Najavili ste smenu 5 direktora javnih preduzeća, da, nema ih, kakav će biti to? Pa to ide sad, mislim da je u proceduri i za direktore, zašto morate da nađete rešenje. Jer ako ih smenite, a oni vam ostanu na tom mestu, svi će reći da ste napravili farsu. Sad oni znaju da će biti smenjeni, samo je pitanje koga ćemo postaviti da vidimo gde su konkursi završeni, gde konkursi nisu završeni. Što se tiče predsednika opština, to zavisi od zakazivanja sednica Skupština opština. Takođe, najavili ste svojevremeno da će neko vama blizak iz stranke, između ostalog, biti čak i uhapšen. Gde će to biti? Protiv nekih se vode istrage. Sad, kad saznate da je neko baš vama toliko blizak, između ostalog, vode se istrage, pa kako onda to... Pa vi dobro znate, gospodine Đukanoviću, da sam ja više puta na našim stranačkim organima upozoravao ljude. Oni su me gledali, neki su bili zadovoljni, a neki su takođe mislili ovaj izmišljaj, ovaj to priča zato što su kamere tu. A onda su videli da ne pričam to ni zbog kakvih kamera, i onda su počeli da govore da to jeste neka vrsta diktature, pa ste tu priču čuli i od Cvijana, pa ste tu priču u isto vreme kada je grupa Podesta plasirala iste neistine u međunarodnu javnost, štiteći Miškovića. I onda je to trebalo sa više strana, dakle, kroz medije, kroz međunarodnu javnost i značajne političke činioce u međunarodnoj javnosti, dakle, kroz na domaćoj političkoj sceni, unutar naše stranke, takođe istovremeno od strane političke protivnike. Ste videli, u isto vreme je krenula
Miškovićeva podesta, kada i Dragan Đilas da to govori, neposredno zatim i Vladimir Cvijan i svi ostali. I u takvoj diktaturi od oktobra meseca Dragan Đilas je više puta bio gost na radio televiziji Srbije nego ja, jutro su mi to saradnici dali. A pri tome ja ne tražim da idem na RTS, niti tražim da idem bilo gde, vi ste me molili da ovde dođem, otkazivao sam i odlagao, rekao bi, godinu i po dana, zato što mene ne interesuje da idem, osim kad osetim da bi bilo nepristojno da dalje odbijam takav poziv. I ne mislim da, kao što vidite, to nekome pomoglo da bude uspešniji, da bude bolji ili da ga narod više ceni. I bukvalno za sam kraj je hapšenje Darka Šarića. Se može očekivati i kada? Smatrao bih i sebe i ovu državu neuspešnom kada to ne bi učinila. To je sve što mogu da kažem. Hvala vam na ovom gostovanju i želim samo, ako mi dozvolite na kraju, u zahvalnost vašoj televiziji, želim da se zahvalim svim vašim gledalcima. Želim da im kažem jedno veliko hvala za razumevanje, za poštovanje i ljubav prema državi koju pokazuju. Ja ne volim da se dodvoravam nikome, ali zbog tih i takvih ljudi i imamo snagu da nešto uradimo, i imamo snagu da nešto napravimo. I ja sam potpuno uveren da u narednom periodu, uz mnogo teških odluka, uz mnogo nelakih dana, ipak dolaze bolje vremena i da ćemo to zajednički konstatovati već krajem 2014. godine. Hvala vam na ovom gostovanju, a vi evo, razmislite o svemu čemu smo razgovarali, već u ponedeljak se ponovo vidimo. Sve vas voli vaš Mlade Đukanović, budite pozdravljeni, ostanite uz Kopernikusove kanale.